Ovako, prethodni put je i na neki način mi je drago što je izašlo na veliko, jer uvek poštujem i cenim ljude koji će ti reći i najgore i najbolje stvari u lice i to ću uvek poštovati. Eto, rekli smo šta smo rekli, ali ću reći neke stvari po kojima želim da vas izdvojim. Žao mi je što je došlo do toga. Mislim da je bilo bespotrebno, jer smatram da je to takva bila glupost da se na neke stvari stavi akcenat, da se neke stvari potpuno, vrlo smo svi malo negdje i prsli, verovatno je proradio taj neki trenutak neke netrpeljivosti. Ja vama iskreno da budem, nemam loše mišljenje, samo sam bila povređena, eto najiskrenije. U tom trenutku sam bila povređena, baš kad, znaš, kad ti je neko lupom kao lepi mić ili tako neko nebitan, ne može te dotakne reči jer te boli uvo. Ali kad si negdje prepoznao to neko fino druženje, neko prijanje, neko poštovanje, a generalno jesmo skakali jedni za druge, znači ja i za Sanu i za Dragića i vi za mene i izdvajali i hvalili. I onda je došlo do neke gluposti i neka smo rekli jedni drugima šta smo imali. Ali ja također neću da zaboravim te trenutke kad smo pili kafu, kada smo jedna drugoj ti ja bile podrška određenim momentima. Smatram da je to bilo iskreno, smatram da imaš tu neku i trudila sam se malo da negde vratim film, zašto sam neke stvari rekla, zašto sam ti možda neke stvari ja sama pogrešno protumačila. Znači da znate, ne spuštam loptu, pričam samo isključivo šta mislim. Evo najiskrenije. I ti imaš tu neku crtu, prećeš da se sa nekim posvađaš i da kažeš neke najgore stvari nego da dozvoliš da ti neko priđe. Takva sam i ja. Jer smatram, iskreno ti kažem, ovdje ljudi ne zaslužuju bolje. Znači, bolje gaziti i ne dozvoliti pristup ljudima, nego biti ok, pa ti se to kasnije obije o glavu. Tako da, ono, ništa manje, nisam ja rekla vama ništa manje, vi niste rekli meni. Ali eto, pošto ste zajedno u budžetu, ja ću dati srednji i mali, nije bitno kome šta. Znači, to je vaš zajednički budžet. Također, isto njemu da kažem, pamtim te trenutke kad mi je bilo teško, kad si ustao i odbranio me bio pred svima. Znači, ja da budem govno sad i da pričam, kao, znaš, ono, jebi ga, 10 stvari koje je neko uradio za mene, kao jednu da ne uradi kako treba, sad trebate napljem najstrašnije moguće. Ne želim to da radim, ja bih se osjećala loše, grizla bi me savest. Smatram da je ovo realno, apsolutno. Iz tog razloga što smo rekli jedno drugom šta smo rekli, eto ja vam ljudi dajem srednji mali budžet i to je to što se mene tiče. Vi od dana današnjeg sa mnom nećete imati problem i naravno ako ne dođe opet do nekog konflikta. Tako je, neću predugo, Tamara, dobar dan, drugari, dobar dan svim gledalcima, pozdrav za moju porodicu, stvarno nisam ona zahvaliti na svim čestitkama i na poklonima, dali su mi ogromnu snagu da izdržim do kraja. Miljana, jel... Nastavi, imaš što hoćeš meni? Pošto si ti nezadovoljna, pošto si ti pozdravio bih isto Suzu i Švajcarske koja mi je poslala poklone. Zahvalio bih se isto porodici Čilović koja je podržala našu vezu i našu ljubav. Stvarno mi je drago zbog toga. Prelijepi osjećaj i drago mi je što su uvidjeli sve to, primijetili koliko imam da kažem strpljenja za Aleksandru i nije mi teško, prihvatio sam takvu kakvu jeste. Što se tiče naše podjele budžeta, hvala ti. Iskreno, ja sam tebi dao srednji budžet, tako da sam možda i prošle nedelje očekivao srednji. Ali znaš kakva je situacija? Evo sad si sve ti lijepo rekla, bilo je šta je bilo, život ide dalje, vjerovatno nećemo sad imati neku komunikaciju, ali postoji to neko poštovanje, baš zbog tog ranijeg druženja. Što ti kažeš, branila si ti mene, branio sam i ja tebe. Također nju. Neću te uznemiravati, neću te smarati. Znači, što se mene tiče. Možda i dobro, ovako smo rekli sve jedno drugo što imamo. Tako je, ja sam uvek za to. Tako je, idemo dalje, znamo na čemu smo, to je to. Hvala ti još jednom. Sljedeći budžet, a to su mali, znači ovo je veliki budžet, ovako, sljedeći budžet meni, eto, u svim ovim situacijama i svim ovim stvarima i svim situacijama u kojima sam se ja sama kao individu, opet naglašavam, našla, smatram da postoji osoba koja stvari gleda vrlo realno, osoba koja... Također, kao što napadaju mene, napadaju i nju, jer ovdje ako se neke dobre stvari promovišu i slučajno se kaže realna situacija, slučajno se kaže, slučajno, pa čim imaš potrebe da pričaš, znači da ti smetam, tako da bolje umukni ako me ne doživljavaš, jel ti jasno, Marinkoviću? Urac bi budalo, šugao, promijeni dva para čara, pa što imaš smrdljivi. Ajde, idi tamo, kradi buđole, to jedino i za naš. Klošaru smrdljivi jedan. Klošarčino smrdljiva. Jel ti jasno? Klošaru, alkoholičaru. Plače za tobom Vorobijev. Plače za tobom Drajzerova. Ali ja sam ti
Razumeš? Područnjac je od alkohola, od droge. More mrž bre klošaru smrdljivi bre. Klošarčino smrdljiva. Klošarčino smrdljiva raspala. Ovaj, sada nastavim. Dajte jednu benđu da popije da se smiri. Klošar. Klošar. Deliš budžet, sine. Delim šta ja hoću, jel ti jasno, klošaru? Čubo. Jel ti jasno da radim šta ja hoću? Ima da radim šta ja hoću. Pusti mene, bre, druže, dala si mi budžet. Pa šta ti hoćeš, bre? Ma šta hoćeš da mi se obraćaš, klošaru? Bože, kakva šuga jebote, Bogu. Pa šta mi se obraćaš? Jebem ti mamu posred pičke, ja baš. Čuti tu i sedi, klošaru. Jebem ti matru, staj me na miru, budaletino, jedna bre. Marš u pičku, matru, prljavu bre. Pa prljav si ti, dva para čara, pa druže, što imaš bre. Deli budžet, kome si krenula bre. Ja možem gledaš tamo ovde u zadruzi i nikad više klošaru, koga bije devojka, koji se leči od droge. Pa ne može slušati istinu. Mrš klošaru smrdljivi, narkoman alkoholičaru, vređaš žene ovde. Silište nad ženama, to si ti klošar jedan. Daću ja tebi i tako ima sve što jeste, a ne tu drži kao neko slovo, ja sam divan otac. Koji si bre ti otac? Koji si ti otac bre? Došli da rađaš pare preko dece ovde. Klošaru jedan bre. Neću bre nikom da ćutim. Alo, Nisa, da samo kažeš vama. Neću nikom do kraja, Pisa, vidi. Alo, Pisa, za mnom, kad kažeš vamo, da sam na mene. Kad kažeš ima onda na njih. I znaš kako onda treba? Jer ste klošari. Jer me vređate. Nikad prvog nisam dirala. Niti sam prva nekog uvredila. Niti sam bilo kome naža učinila. Neću da me niko vređa ovde. E, sada nastavim. Kao, ako nastaviš treba, da mrvljaš, ja idem na cigaru, kad učuti ovaj ja ovde, ja ću dođem da delim evo, budžet. Evo ja pričam. Pa boli me dupe. E, sad ja neću da delim budžet. Ali nemoj se, meni se je fone seljačke, sada, tako te, kao vama treba zmaći. To su zbrda neđe, tamo ti meni seljaka. A na koga se odnosilo? Ja živim 20 km od Beograda, da si ti normalno, čeći ti meni seljaka. Na koga se odnosilo da živim? Sa? Na koga se to odnosi? To ste vi njoj psovali, majke. Ja se pisao koga, ti si rekao vama zreba, na koga? Ako ti nekom čista mira psoješ matru, čekaj koga. Evo, ti meni jebeš, pa jebem ja cijela i šta je problem. Nisam ja tebi, nisam ti ni rekao. Pa, a šta si rekao? Šta si rekao? Šta ti, bre, Mićo? Si gladan, žedan, šta ti je? Šta kažeš, majke? A šta kažeš, majke? Šta kažeš? Šta ti je, Mićo? Šta kažeš, ti? Ti su kućeš brasa, šta kažeš? Šta? Ti su kuće svog braća, šta kažeš? Ja sam čuo da si ti tvoju ženu izlupo kvalitetno napolje. Šta kažeš? Čuo sam da si izlupo ženu. Čuo sam da se vuko za kosu, Mićo. Šta si čuo? Da se vuko za kosu. Ja čuo da sam te jebao u snu. Mene? Da, što čuo? Ti mene? Da. Mićo, ne si se zajebao, bio je mrak. Kao sam te jebao, sam nešto. Možda si sve što se... Spavao si. Jebao sam spavao, tako da znam. Ti si kao srećan čovjek. Imaš mnogo toga u životu. Šta kaže ti, Brkazio? Imaš mnogo toga u životu. Šta imaš ti sve u životu? Šta kaže Brkica Brkica? Šta ti imaš u životu, Mićo? Jesi srećan? Jel imaš mnogo toga u životu? Šta kaže Brkica Brkica? Šta imaš ti u životu pa se srećan toliko? Šta kaže Brkica Brkica? Jel imaš srećan život? Šta kaže Brkica Brkica? Jel imaš srećan život? Šta kaže Brkica Brkica? Jel imaš srećan život? Šta kaže Brkica Brkica? Jel imaš bazen? Šta kaže Brkica Brkica? Jel imaš nešto? Šta kaže Brkica Brkica? Ti si nesrećan. Šta kaže Brkica Brkica? Šta kaže mali Žikića Brkica? Ti si nesrećan. Šta kaže Brkica Žikića? Šta kaže ti srećnića? Šta kažeš ti? Šta imaš ti u životu? Šta kažeš ti nesrećnića? Ja vidim da ti ništa sem realitije nemaš u životu. Šta kažeš ti? Azilantu šta kažeš? Što me vrediš? Šta je azilantu? Ha, šta kažeš? Mi jesmo zilanti. Tako, zilanti. Hoćete na guzove. Ti, Mićo, ćeš ja biti čoveče. Nema na guzove to. Za sladice, pa ovdje šećer. Na guzove nema. Na posao. Nema drkanja. Nema na guzove. Ne može avance zilanti. Na posao zilanti. Šta je? Šta se lutiše? Šta vas istina boli? Šta je? Šta vas boli istina? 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 Nema spravo da vređaš o zilantu u ovom. Šta sve drugo. Šta je princesa? Kaži princesa. Kaži princesa. Kaži princesa. Čekaj, Mićo. Kaži princesa. Kaži brkice. Kaži brkice. Kaži brkice. Kaži brkice. Kaži brkice. Ja mislim da ti imaš drugove koji su možda bili azilanti. Kaži brkice. Kaži brkice. Kaži brkice. Ti vređaš mene što sam azilant bio. A ti imaš drugove. A ti imaš drugove koji su bili azilanti.
kažu Nemci, get out, auf Napolje, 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 Poleranci, Napolje, Poleranci, Napolje. Samo ti kažem, Mićo, kaži princeca, kaži princeca, iz Nemačke sam ja lično odlučio da ode. Kaži princeca, ja sam dobio i papire i sve. Niko mene nije izbacio. Lično sam odlučio, ja sam da odem, moja porodica i ja, jer nam nije odgovarao. A druga stvar, moje ponašanje, nema zemljače, mora se raditi, nema zemljače. Mićo kao tiranin, u stvari ti jesi tiranin. Vi, gospodine Mićo, jeste tiranin. Sada ću represirati. Deđa Zelato, a neki prijatelji su moja zelatija imam ja, a kako u stvari imate vi? Očigledno vas je ono što je Tamara rekla povredilo i zbog toga je to tako. Žao mi je što vam ljudi kada vam kažu istinu, to vas povredi. To je to. Toliko tome. Pećo, sešćeš. Pozrušit ćeš. Dobro, neću ga diram, ali čovjek izgleda kao neobjeno jaje sedo. Pogledaj ga. Kaži mali. Neobjeno sedo jaje. Pogledaj ga. Kaži brkice, brkice. Da, ja sam brkica, brkica. A ti si jedno jaje sedo, brate, ovdje. Kaži jebo nešto, sine. Sine, brkice. Kako izgleda? Znaš što izgleda jeba, sine, znaš? Znaš, evako kako ja trebujem, svako se jebe, znaš. Znam jednu devojku sa ekonomskog fakulteta. Ne znaš, nikog ti jebo. Peco! Sad radi na Google. Nikog ti jebo. Sad na Google radi. Nikog ti jebo. Peco! Možda sam promijenio sebi. Možda na Yahoo radi, tako to, mislim da je Google. Nikog ti jebo, nisi paćeniće. Nisi zanimljiv. Nikog ti nisi jebo paćeniće. Mićo, Google. Ti si zrka džija. Google, bato. Mali zrkica brkica. Google. Ti si brkica brkica mali. Tako da znaš. Mali brkica brkica. Sad začuti. Pametni čuti. Brkice, brkice, što misliš? Kaži. Kaži brkice, brkice. Kaži. Brkice, brkice. Kaži do kraja. Trebalo je dete da mi rodi, da pišu da radi za Google obaveze. Kaži brkice. Kaži. Kaži brkice. Kaži brkice. Kaži. Kaži. Hajde, kaži. Kaži brkice. Kaži. Hajde. Hajde, brkice. Brkice. Kaži brkice. Kaži brkice. Ti si jedvali kurvetino pička se nakon na rad. Brkice, gdje će brkice? A zbog tebe će ljudi sedeti ovdje. Gdje će brkice? Da operem ruke, Mićo. Nisam ja kriv za smrt ovog čoveka. Završi rečenicu, jeba, čarje. Ne mogu da pričam, Mićo, sa tobom. Ja ako završim rečenicu, ti će dumno sprede da što ja završim rečenicu. Si normalan, bre, idi u kurace. Kaži brkice, brkice. Imaš još nešto? Studio. Evo, okej. Zahvaljujem se na ovim divnim rečima. Mićo, pozdravila te ona mala. Kaži Zrkice mali. Pozdravila te ona mala. Kaži Zrkice, kaži. Ona mala te pozdravila. Kaži mali Zrkice. Kaži mali Zrkice. Ona mala te pozdravila. Kaži mali Zrkice. Kaži, sine. On mene vređa, to Ana, kad tebe neko bude vređao i kad ti budeš mogla da staneš. Kaži, završi rečenicu, ima muza pa kaži. Pozdravila te ona mala, Mićo. Brkice, Zrkice. Ona mala te. Brkice, Zrkice. Ej, slušaj ti mala, što vređa svoju majku i nezadovoljna si. Ti ćeš kući još malo, ja ne. Kaži, pozdravila te ona mala. Kaži, kaži Peško, kaži Peško. Obratite se lepo, Mićo. Kaži Peško. Peško! Kaži Peško! Izvolite. Što se preisprovocira lepi, mi će bolite uvijek. Da. Gargamel, u stvari. Ju, sad imamo decu da nije na Google otišla da radi za Google. Jebem ti život. Sledeći veliki... Evo, zbog Miće sedimo ovdje. Pa ne, ne, u čutkama je, sada ćemo do 10. Pa ne, njema je on namjerno to radi. Pa ne, pa ne možemo, svataš da me niko ne može. Nemoj ti da mu daš da te u čutku. Ne, nego ja hoću da čujem koji misli i hoću da pričam kako ja želim da pričam. Da čutim i neću reći nijednu reći. Ja, danas sam upoljena do kraja. Napadno njega, mene ne zanima. Ja ću pričati i hoću svoje potrebu budžeta kako ja želim. Nesaj Peško, nešto. Nikom ne čutim više. Ovako, sledeći veliki budžet.